hat so schwer. Rescue, brother. Gdje? Na brodu. Čekam bolje vremene. Moraš ideš flag range ako misliš, zamisliš da je nešto izdraš. Ali imaš jedno, sa leve. Imaš dvoje, vraćaj se, vraćaj se! Skočio sam trojica, ne dvojica. Dvoje sam dobi. Uš jedan. Kako ništa? Bravo, dupe on kao ništa. Imamo tank po vama. Vidim, ali ne vidim viš ni deje. Uništi ga, ptiči se. Kempujem. Dobio sam LAV na deltu. No! Kako me vidim svakom častu? Pa šta je bilo, smo ušli u hotel? Da. Idem na golf. Ruka mi ih na Foxa sa TV-om. I Ogni samo gađa malo ka Foxa tu, malo su levo, ono na mostu. No da, sad su se pomerili opet, negdje nemam pojma. Ali no, prilike, jel, šta te brige. Vidim. Ubrojio sam ovdje. Dakle, tank ovdje, jebem vam na... Ha, disablevan, opet Foxtrot. On se verovatno pita, šta me to gađa? Nešto mu puklo s puta. Sad. Sad baš. Dobio ga jedan put. Vidim. Pada. Bro. Šta je ovo neki LAV uz put? Ja od 10 baš sad izašao iza. Opet izablovan. To čiko. Killed! Pita da se neko dobro provodi. Šta ti? Tebi nešto dosadno, ej, ide ovdje chopper, možda ti gađaš choppera. Iskočio jedan. A ovaj drugi baš ga briga. No, no, što iskoči jebim, Miša. Ovaj da me prebacio. Jo. Ajde, Walter, možda mu se baciš ovdje na... Na ovaj, ako hoćeš, ima da nema vas. Ma idem ja li vi na delci, ako još uživ. Na kraj, pati. Ja, ne verujem, čovječ. Ja, shit. Ovo nije fair.
Da znaš, valjda zadnjih 3 sekunde te prebacim, mislim, nema smisla.